ovaj ovde vod crveni koji je izgoreo. Sad ne znam koliko se vidi. I ono što je najinteresantnije, može da se izvuče rukom. Odnosno gubi kontakt. E sad, kad je taj relej izvučen i neko pozove lift, bi bilo lepo da sad neko pozove, ali neće. Ali zato ću ja. Ovako, recimo... On reaguje, ali ništa dok... Eto ga. Tek kad se nasloni, onda proradi. I sad, stvar je u tome što je ta žica bila zapravo naslonjena na ovaj, promašio sam, naslonjena na ovaj relej koji se ljulja i sad kako, na ovaj relej koji se ljulja i sad kako vi mrdnete, ono izgubi ili dobije kontakt, ponekad dobije, ponekad nek, čak je malo i izgorela. Evo sada jedna drugačija situacija. Ovdje smo fiksirali mehanički relej kao i sam kontaktor. Ovo naravno više ne može da izađe. Ovo je zalemljeno, a i tu smo malo očistili kontakte. Ovo smo isto fiksirali, očistili. Ovo drugo nismo dirali. Ovo smo fino namestili. I sad samo još da ovi uđu u... Tako lepo. I odošao. Za posle, otišli su na dole, znači posle će na kafu, dobro. U svakom slučaju,